Na poziv preškolske ustanove Boško Buha vrtića Zvezdica iz Vinograda, koji realizuju projekat Uredimo naše dvorište, ekipe sektora marketinga i sektora za prostorno planiranje, urbanizam i projektovanje javno-komunalnog preduzeća Komunala Cvrbas održali su radionicu i upoznali preškolce sa zanimanjem arhitekta. Organizovali smo jednu zanimljivu dečiju radionicu da bi se na dečijem nivou objasnilo šta je posao jednog arhitekte i da bi oni to mogli da shvate i na neki način da se kroz igru edukativno upoznaju sa tim zanimanjem koje je malo apstraktno za njihov uzrast. Druga stvar koja je bila cilj ove radionice, to je da im javno komunalno preduzeće Komunalac Vrbas pomogne u osmišljavanju uređenja njihovog dvorišta, ali sve zajedno sa decom, da tu i deca budu uključena, možda i njihovi roditelji. Tako da smo danas započeli sa ovom radionicom taj posao koji će se u narednom periodu realizovati. Deca su bila veoma zainteresovana za ovu radionicu i aktivno su se uključila. Imala su bezbroj pitanja za arhitektu. Posebno im je bilo zanimljiv deo sa mapom grada, gde smo mapirali gde oni žive, gde su bili upoznati sa ulicama i u prostoru mogli da vide njihove kuće i njihova dvorišta. I bilo im je zanimljivo upoznavanje sa samim planovima, kako izgleda plan kuće, kako se to crta, kao i realizaciji izgradnje, od kog materijala se mogu graditi objekti, koliko traje izgradnja. Imali su stvarno gomilu pitanja. Arhitekta radi zanimljive jako stvari i koje mi se baš dopadaju. Pravi kuće, police i kućice i tako neke stvari. Bez čega ne možemo da živimo? Bez vazduha i bez kiselnika. Bez vode, bez kuće i bez hrane. Ovde smo upoznali arhitektu i naučili smo šta on radi. On smišlja planove za kuće i tu ima gde kupatilo, dnevni boravak, dečija soba za odrasle. Pa ja bih voljela ovde da nam isplanira kućicu na drve. Naša ustanova i naš vrtić Zvezdica već duži niz godina uspešno sarađuje sa komunalnim preduzećem Komunalac iz Vrbasa i ovaj put smo nastavili saradnju kroz naš projekat Uredimo naše dvorište. Povezali smo se sa preduzećem Komunalac i u posetu nam je danas došla arhitekta iz Komunalca koja je održala sa decom jednu kraću radionicu na kojoj je decu upoznala sa svojim zanimanjem. Na dečju inicijativu koju su vaspitači ispratili, isplanirali smo aktivnosti u uređenju našeg dvorišta. Vaspitači i mališani izrazili su želju da se saradnja sa Komunalcem produbi te da im se pomogne oko realizacije njihovih planova na uređenju dvorišta koje im puno znači za igru, odmor, ali i za realizaciju nastavnih sadržaja.